Bolna tema je poljoprivredna penzija proizvođača poljoprivrednika. Kad samo kažemo koliko je penzija od poljoprivrednika, 15.000, to je abnormalno stvarno. Da li može poljoprivrednik ili penzija od poljoprivrednika od 15.000 da izdrži on 30 dana da živi sa tom penzijom? Ne može. Znači, on treba da izvoji 500 dinara za jedan dan. A šta je 500 dinara? Treba da ne puši, treba da jede sendvič od parizera, normalno, i da ne puši, da ne jede, i to je to. Što se tiče uopšte penzija i od 20.000, to stvarno ne može da se živi. Ne može da se živi. Seljak koji radi na njivi, on je 14 sati prisutan da radi, nekada i ne jede, mokar, prljav, gladan. I šta dobija? Posle 40 godina dobije penziju od 15.000. Mi, naša stranka, borit ćemo se da to više se ne desi, da može seljak da se živi normalno i da živi kako treba.